nikad u životu nisam ovako mali osjećao. Mršav i neuranjen. Nije toliko slab. Tri, tako je, zmijeri, diži, malo je, četiri. Dragi gledalci, stigli su nam neki gosti iz Hrvatske, pa ćemo da snimamo ovaj podcast večeras. Bacaju tegove, viču, urlaju. Matura, al doba.
teže vam je od mene. Evo ti, šta sam ti rekao da si star? Samo moram da si mlađe od mene. Ubio si. Šta si me zvao? Nek ti neko drugi zvao. Seri, ti si ovo zapušao. Stari, ja ne mogu hodat, koji mali. Kako dobra sprava. Ajde, Miša! Joj, ne, ovo je ženske kilaže. Ja ću otkaz da prespavam, ti imaš snagi da pričaš, a ti mene povremeno probudi, kad bude tebo nešto glupo da pitam. Ovo će ti i ja ćemo odraditi. Jo, donesće pivo, mazit ćemo jedno pivo i zaspat. Pa to ti kažem. Naravno ću mi brate Ketek i sad ima da je najbolje, buras. Jo, i buras.